Ajde. Na Eleni. Kogod je dobio, koristit će se mi. Daj vrednje. Ne znam, Šeškić je imao. Čitaj se. Šina. Dragi zadrugari, bit će vašim glasovim izabran za najveću lenštinu u Zadru Zitačka. Kako ste odlučili da baš Mići treba da pripadne titula najveće lenštine, verujemo da mu u skladu sa tim pripada i nagrada. Mićo, veliki šef je donao odluku da si tokom celog svog boravka, odnosno učestvovanja u zadruzi, oslobođen svih poslova, da ne moraš i ne treba ništa da radiš i da uvek možeš zadužiti nekoga da poslove uradi umesto tebe. Andrijanu ste izabrali za najvredniju osobu u zadruzi i ona je ponela ovu laskavu titulu. Andrijana, veliki šef je stekao utisak s obzirom na to da su zadrugari rekli da si najvrednija, da voliš da radiš, pa se nadamo da ćeš se obradovati nagradi koju ti šaljemo, a koja je opet u skladu sa titulom najvredniji zadrugar. Mićo, Andrijana, veliki šef vam čestita. Pozdrav, zaraz veliki šef. Evo, ja se zahvaljujem na pažnji. Sam polako, evo. Ja se zahvaljujem velikom šefu. Šefe, hvala. Ja neću to da koristim da nekoga ja sada tu izrabljen da bi radio za mene. Ne, ja ću... Ja kažem. A vi dalje shvatajte da je ovde posao jako bitan. Ti si u produkciji, bre, ajde. I tako, znači, izvolite radite. Dakle, znači da kad ne izvršimo zadatak, da nemaju pravo da nas kažnjavaju. Jer je upravo lenjost nagrađena. Znači, ne mogu da nas kazne što šupa nije završena budžetom. Ne mogu dvostruki aršini. Ovo što sam ja govorila. Da, ali zadruga kako njoj odgovara. Znači, kaznit će... Dobro, čeg da završim? Alo, Jelena, čeg da završim? Ja sam odbio jedan zadatak. Ja sam neću da radim, ali ja sam na svakom sastanku aktivan, na svakom sastanku tačan za razke pojedinaca. Tanja, da li to znači da kad ne ispunimo zadatak nećemo biti kazni? Ja nisam koliko to izjavio, ja sam neko da sam dobila. Mogu ja da kažem, ja sam najvrednija, mogu da kažem. Zaboli me kule. Dajte se sami. Ovo je Andrijana. Neće zadruga. Ne, Andrijana. Andrijana je najvredniji. Nemaš pravo. Pa ne, ali opet ne treba dovoditi u pitanje. Sačekaj me. Jovana, daj mi moj pol. Kapirate. Jovana, daj mi moj pol. Kazne što nismo nešto završili, a sad se ne gradimo u čemu zajebalo. Ovo je moj pol. Ovo je moj pol. Trašan te svi. Čuli ste, pošaljite pismo u vezi Mikijevog pitanja. Da.